smrt fašizmu! Strašno je to što mi danas preživljavamo. Bez zakonja i nasilja ima mnogo. Čoveče, raj živi ko stoka. Glad je dotukla ljude. Ko zna gde je neprijatelj, svi ubacio svoj agent. Mi ne pristajemo na laž. Nipošto ne treba trpiti bilo koji život. Srbin pamti da bez puške i oružja nema slobode. Sam ne možeš ništa. Ustali smo za pogažena prava naroda. Mi ljudi moramo da se borimo. To nije rulja, to je narod. Šak. Konačna pobjeda mora biti naša. Ma.